Hello, hello, King Teddy here, and let's roll. Dobrodošli u novu epizodu Don't Start Together-a, gdje smo došli najdalje ikad. Znači, došli smo do početka proljeća. Znam da nije neki success, ali eto. Je, imam dva gira, da. Onda dobro. A nije dobro štrijano još. Ne znam za vas, dečki, ali ja se vraćam kućici. Ja imam dva midbola i ja bi nastavio dalje ići ovdje dole ako kođe s mene. Ajde ja imam ti. Jedan, ajde. Ajde da s tobom. Meni je samo... A dobro, ajde možemo. Imam ja ovdje dva kerata, mislio sam zbog kiše. Ma možeš ti ići nama na pravom brelu. Da budemo efficient. Ajde. Da ne budemo svi skupa ovdje. Jer ako smo much far away. Znači mi idemo dole. A gledam je šta je u ovome dol mraku, je li to more tu to ne već? Evo sad ću ja vidjeti. Vjerojatno. Da, tako izgleda. Znači možete se sakriti ispod stabla i onda kao malo manje pada. Ej, fudbal helmet nas štiti, jel tako? Je, 20%. Jel? Nice! Znači dol je kraj, jel? Je. Da. A da idemo, a i močvar je isto kraj, ja više nemam pojma gdje... Uuu, nije dobro. Internet, nije dobro. Što. Oma, jel? Je, ovo meni se stoji. Odba internet problems. Znači mi možemo proći hit samo tamo li još. Iznad bazi. Ej, mali kvi vrpol. A ima ih više samo. Imamo ovdje onaj blizu. Kroz koji možemo skočiti da nas odvede gor tamo iznad livo. Tako je, da. Ajmo to napraviti pa ćemo onda ići onda u tom smjeru livo gori, ali već to ovdje nemamo, šta? A sad bi već mogao bazu uzeti još nešto za pojis. Sad bi već mogao pogoditi nogom u tastaturu. A ako se ovaj mi bude mislija micat. Jo. Daj bolje sreće. Ništa, vratilo 15 metara. Još. Pa je kiša stala. Je. Je, bar je kiša stala, jedno tri pauka oko mene trči i ja ne mogu skočiti u wormhole. Evo ga, uspio sam. Meni je sad normalan internet. Evo ga i meni. Iako tebi to oni kaže da ti je client performance bad. No da, istina. O, što je ovo? Mus. Hello, mus. What happened? Ime, šta je ovo? A, what happened? Velika zvijer. Velika zvijer. Kakva velika zvijer? Pobili smo već jednu veliku zvijer. Se smira malo. Neka patketina ogromna. Stari mu ovo prvi put vidim. Okej. Okay. Je. Evo vidim ja gus, nije ovo patketina, ovo je onaj neki jelen. Gus, ne mus. Aha, on je gori, da. Udri pčelu. Vidio. Šta ćemo je udariti? Da ništa, idem se ja obskrbit sa kišobraninama, sa hranom pa dolazim gor ko vas. Da tebe pad. By the way, mrak će vam skoro pa. Jel možeš ti nas to? Super. Ogo. Ajde, samo piš dol pa će onda odmetni vatru. Okej, ti sve što sam ovim putem. Nije staja se. Ja ću metni vatru, ajde. Ima pumpke, ne moraš vatru. A, stavio se. A, dobro. I ovdje u ome može biti... Je. Evo ti uzmi taj gras, ja imam 40 komada, pa neću. Ima nije on, 42 sada. Okej. Good. My second is kind of dead, but... Brate, za 5 dana će nam propast bet. Kako miš, propast će vam sve? Propast će nam bet. Aha, ja sam čuo sve. Jete, drago ti je, a ti si čuo. By the way, mi možemo napraviti još ovih... tih betova. S obzirom da imamo jako puno.
Znači šta mi treba za lumbrelicu, dragu? Umbrella, pig skin i dva silka, može. E, a naš, naš čemu je problem? Da nam fali silk. Ja imam 9 silka. E, dobro. Onda ću ja naučit ovdje raditi, pa ću ja napravo kad dođu. Pa imao silka još u čestu, 100%, nakon 20 komada. Ajde, vidim. Ima 3. Pre. Mogli bi se mi potuć? Iće, enough. Dok još ovaj hembet vridi. Pa može da dođemo do baze i da se ristonka, ristokamo i možemo... Gdje, gdje je momak? Evo gore, dođi vamo dečko. Dođi dečko! Samo seneti malo opleja men. A 65. Na 60. Ej. Not good. Hoću doći ja do vas, a? Ne, idemo onako u bazu. Dobro, ne znam šta dolazi ako od nas. Dobro. Ovaj hembet možeš staviti u... Kup taj led iznad baze što je označen, ako ga ima. U frižider. Da, da. Išćujem. Mhm. Ne znaš ih isprpadani, totalno tvaraju oči. Wow, what happened? Če li koji meteor? Ma, pogledaj ti njega. Baš ono mučki provokator, on bi samo meteore da pada. Stavi se to, to lupa. Tako. Da smo imali još jedan frižider, onda smo mogli skupiti nako sav mogući led za jedan frižider. Da. Ali... Sad ćemo mi napraviti taj flingomatik, bar da smo mirni s tim. Kod mene su vam ovi kišobrani, tako da ću vam to sad dat. E, možeš. Ja ću ovu winter hat spremit. Imaš čak i neku šivaću mašinu, pa možeš obnoviti to. Jer meni recimo na 58%, bilo bi super kako ga mogu vratiti na 100. Aha. 56. A vidi lijepe baze. Divota. Na. Tu je čela. To ova ljuta kad sam joj uzeo. Uzeo sam joj Hani. Pa se na ljut, onda sad okolo... Divlja. Ovo je 67 seedova ovdje ima. E, mogli bi sada rad na onim farmama. A puno govana ti to troši. Aj. Je li ima mista za seed u frižideru? Nema. Aj kući. Vidio on ubija. To je samo dolaze ove čele, šta si ti njima radio? Ništa. Tri čele su mi došli. Neka dođu. Evo ti na. Evo ti kišobran da imaš. Zašto se meso ne suši? Da ću mi dragi. Ljudi dragi, vi zauzmate stream Orsela frižide. Evo ti vamo isto još jedan tu kišobran pa se uzmite. Nama ljute čele idu u košnicu. Ne znam, ljuti su iz nekog razloga. Šta sin uradio, djete, drago. Potrošili smo moon rock, jel? Ne, nemam pojma. Nija isto. Jesam, ja sam napravio ono sranje od zidova. Evo još 8 ovdje u škrinji. Drži to, dečko. Imaš ovdje još 8. Ali... Ne isplati se to. Hero. Super. Ne, ne trki.
Thermal je iza little, tak? Je, je. Ako ćeš ga na ono, e. Onu da, drugu da. Vatru. Triba će nam to. Šta na nitre fire ga staviš pa se uladi. Je. Da. Triba će ovdje vamo neke ove obnoviti, dobro. Gdje imamo paukove, dosno desno posadili paukove, ili tako? E, tako je. Ali trebalo bi poći leći. Čemo iš namazati. Pojti leći. Ajde leću, zapravo ko ima više hangara, koliko imaš hangara? A evo pravim. Onda će ja leći jer ja imam 106. Okej. Okay. Ovo ću ja sad lipo malo zasaditi. Tako, lipo, skuvaj. Samo sam ja donio beri se za skuvat, dobro. To je vrijed. No, mi previše ovdje, mi imamo toliko stvari da ne mogu stati. Think tank. Science at sea, opa. Science at sea. To bi mogli napraviti, a? Aaaa, flingomatic je dva gira. Aj, nemoj me zezat, moramo pa se i s tim zafrkavati. Ja vidite, još silka treba na girova. Ja ne znam gdje mi moramo ići sa gorlivo. Trebamo po govna ići da sad opet dignemo. A je livo po pravih. A gori livo, da. Uglavnom. A ićemo svi skupa sad kad se obnovimo. A sad ćete još malo izaći. A, shit. Ej, mogu ga staviti tu. Ma, nema mista za zečeve. Da sam ga napravio. Nema što skuvan. E, sad će. Nema ništa. Ja vamo vatan ove što su ostali još. Ne, poja si jeben, nema veze. Poja slučajno morsel. Kinja si senit. Pa izgleda za flingomatik. Šta kažeš? 15 leda nam triba za ice flingomatik. Ma led ćemo imat sigurno, samo je pitanje taj glupi gear. Pa imam dva gira. A imaš leda onda ko u priči. A trebamo napravo na electric doodle, di se to ono radi. E, vatru upali. O, sranje, nemam s čin. Pumpkinje li imaš? Nemojte sad poginit malo. Dobro, ima baklju. Hoću ja izaći, šta? Ne. Dobar. Šta si reka, trebaš napraviti electric doodle? Da, zato nam treba dva gold nugget i kad sto ona imaš gorko u priči. Moš ti to radit ili ću ja? Ja rad sam rade, kad sto. Ti samo ove ručne miću. Ja makni se čape. Uva lipo. Ja imam 125 senitija, ne imam 3 senitija. Peruć. Ko to ima ovo malo senitija, da ruke samo dopis? Ja imam 98. Ja imam 100. Znači najniži. A i zbog tebe luka dolaze ručno. A ovdje je problem što ne može točno skroz otirat, nego... Ti treba ice flingomatic stavit. Aaaa, on ti... Da. On za početak. E, a vidit ćeš krug. Da. Šta sve pokriva. Ima još jedan news, ne? Kad bude dan. Mate kako je naporna ruka, će yeah. Da se igrati zbog ove ruke. Da će ovako. Daj da uzme lep. Kad staviš kovoj taj. Aj potirajte ruku sad, pa ću ja sad nju obu do kraja. Evo je. Toka. Što mi fali za ice flingomatic? Nemojte ti zaboraviti uzeti kišobran, ko nije uzeti. E, tamo sam ti ja reći. Nije dole? Da. Dobro, tu. Aha, super. Stari moj, nije ovo dobro. Da, nije dobro. A mali ovo krug.
A, ej. A, škrinje? Oko škrinja stavi alkema i science, ako da, može. Da, ovo najvažnije zaštiti, češ sada. Daj neka neko pokupi ovo sranje što je na podu. I makar će. Evo, tu će biti. Aha, evo, ovako ćemo staviti. Prvi. Ej, isključi ga. Da. Kako ga isključi? Ma, mislim da ima na njemu. Desni ono... klik, ja mislim da treba pritisniti. To je emergency mode. Eto ga. Okay. To stoji da na kojem je modu. Jer on je vamo zaledija na nje leptira. Kill it, kill it. Da. Šta sam ja tio? Aha. Mi imamo u škrinji, u frižideru dva ona velika komada mesa, šta ćemo s tim? Čemo to napraviti da bude ham det? Ili ćemo jest? Ne znam, ja brađu da bude ham det. Sad su zečevi opet online. Zašto Turki pojede sve ove... Napor na bešte. Može se stav trap, može se stav može trap. Može ubit, znam da možeš u bumerang. Ali treba bumerang naučivati. Hel se može neki trap napraviti? Ja može. Plant. Glup. Okej. Okay. Možda ne bilo loše napraviti još jedna vrata, možda gore. Ajde, idemo po pauku, he? Sam će. Sam da posadi na ovo. Stavi ono što mi nije potrebno. Ne, nek se vama spojila. Sam će. Kupte te berije sad. Mi ne možemo zapet na ovaj tut trap, ili tako? Ne, na svoj ne moš. E, dobro. Znaš šta, ako ovo nije tier 3 duel, nema nam baš smisla napadat. Ej. Zašto ne, pa dobro je ovo. A jer bi na tieru 3 dobili, jaje da ponovno. Uj, me biš će od njih. Pa te kukuj. Jeje. Ništa tu. Bote, kako staći ovaj žut? A, je, male, baš je divljak. Kod se, tučke pa bataš se. Njih luđače, ludi luka. A, eto. Ono... Tučemo ili ne tučemo? Pa tucite ih ako ja bižim. A ne bižiš ti, svi mene vataju. Da, tebe vataju dva, svi tebe vataju. Klasi. Pa da, zato što si ih ti udara. Pa da, to pa se tako. Pa onda su tebe počeli vataju. A to se tako radi, vatao jednog, a drugi tuku, šta vam nije jasno. Ja viš, oni su tukli Chestera i sad sam ja njina probija. Je, ali ostavimo im tamo, nemojmo im razbijati. Ne, nećemo im razbijati bazu, samo ćemo im sve pobiti. Nam će odniti ovo. I moramo napraviti onaj, za munje, kako se zove? A, lightning rod. E, to. E, da, obavezno. Stavlja u bazu ili... U bazu. Obavezno to moramo napraviti. Šta nam treba za to? Cut stone i zlat. Okej, okay, ovaj ćemo toma napraviti. Ta, dva možda da imat, ne bilo loše. Dva, tri, četiri. Aj, ajde nja, leć menje, pa ovaj sene, dosta. Aj. Aj, napravit ću dva za sad. Naprav. Ar mogu stavi ga moni možda. Ovdje? Koliko smo dobili uopće silk?
Ja sam jedan skupio. Ja ništa. Da, znači nismo se baš nakrali. A da mi lagano krenemo kroz noć. Kreš. A evo, da se ja obnovim. Ne treba napravi isto. Isti, jel? Da. Dobro. Zapalite vatru, nemojte da vas iznenadi opet. Ali imaš Morsela zastaviti, se uštite. Ili ste uze? Ima monster, nisam uze ništa. Ja imam koji monster. Samo u frižider. A ima u frižider. Ja spreman za iš. Zapravo treba spremci za, na put. Treba mi paklja. Stavit ću ja suši. Gasi paklja. Čekaj, čekaj. Čekaj, ti se još slušati Monster Meat, što se tu može. Može, ali ne, nema smisla. Jel nema smisla? Mislim da nema, mi da ćeš dobiti Monster Morsel. Da, može. Ali mi njega sa ledom skuhamo. A koji ti je svrha njega, onda se uši, možda ga i ovako skuhati, ima ti uzima vrijeme. Pa, duže će trajat, valjda. Alo, opa. Momci. To je najjače te mjere štednje, ono, bolje umrit nego... Amo čaj. No, ja mogu... Zapravo čekaj, nisam se napravio, nemam ništa viška za jest. Ko u frižideru? Ja nisam. Je u frižideru? A jesi, ti si bija. Kao ti sad došao na kuću. Gledaj ti. Ja nisam. Nisam. Tamo stoji Deep Elbow in Junk. Aj krenite vi, sad ću. Oće. Super. E, bok, bok. Kas? Idemo uopće, jel znamo? Gorljivo smo rekli. Gorljivo, dobro. Odlično. Kiša pada, ja imam kišobran. And don't care. 45 minuta. Mama. Šta ovo ima i summer isto, možete tako štitoš. Opa, pazi. Super, meteorčić. U ime. Odlično. Neka prikjena više ova kiša. Up. Ne boj se, padat će toga sad dosta. Da. Mislim da su grmljavine problem kad je proliče i kiša i ne znam šta još može biti. Znači i triba će nam još... Je, da. Treba će nam još silka. Da. Je. Dobro, imamo lightning rod, neće se ništa zapale do baze. Da, ali ne znam da smo možda tribali ostaviti taj flingometek upaljen. Ali on se potrošio. A ej. Tu, tako, kak pčelice. Uj, molja leda. Razbijte led. Leda sad nikad ostaje na njej za kuvanje i za da. Novi flingomatik. A, glupe čele, aj prate mene sreću. Kako su uporne ove čele, majka. Ti vodi taj wormhole, livo, ili ko znam? Ne znam. A vjerojatno smo prošli već pored njega. Poprilično sam siguran da vraća negdje, ne znam. Neko već skuće, da bi samo vratilo, ne znam.
Opa, vidi ovo. Rote neg. Opa, opa, skup, skup. Ma, ja mislim već oznam da je komada kuće. Ma, tri batalje. Sama ti njega kupiš, da njega više to bolje. Gunpowder. Po meni se ovdje led dobro održa. Gdje? Neka, neka. Tribug. Šta ćemo, gori ili doli? Možemo vamo kroz sredinu. A, možemo i to. Da vidimo di smo. Koliko ko leda? 17. Ja, 26. Ja 22, dobre, dobro je. Biće za 10 ručkova. Hoće, hoće. E, ovo može, dajmo, daj mi ovo. Opet ovaj bone shards. Ovdje su ti čurli, one... A. A, kraj. Kraj, ali? Da. Da. Mi moramo onaj think tank napravit. Šta to radi? Ha, nešto valjda za brodove. Da, mislim da možemo još samo ići tu dol gdje su pčele, vidjeti šta ima. Ne. I onda gori. Well, I'm going. Ajte vi. Ma da, to je to ovdje. Yeah. Oh oh, bye bye. Leave me alone. Many bees, many. Nismo vidjeli ni jedno ono, jedno oko stvorenje. Nismo i puno toga vidjeli. Da. Došli smo sa svih kantuna do kraja. And I don't like that. A koliko ove pčele vole pratite, ona ode od svoje košnice 15 km. Nema ništa dole, ali... Na, neće biti ništa. A pogledat ću do kraja, šta ću. E. Ovdje ja, gori na... To više Pig Kinga bi trebali bacit ok. Čekaj, šta tamo imaš da ići? Je. Yeah. Mora, mora biti još. Aha, da, ima jedan puteljak. Pripremite si vatricu, još malo. Je. Pa ovaj wormhole možda i vodi do gore. Pa probaj ići, pa vidi. Sad ću ja probat, je. A, ne, ne, tu ne. Tu ne. Goodbye, cruel world. Au, ej, ovom se ne sviđa. Da. A na drugi kraj mape me odvelo, u močvaru. Aha, znam da je to. Evo mrak. Da. Dobro. Sad ćemo Chester će staviti. Izvoli Chester. A ona Aybrella je zgodna stvar jer ne moraš držati u ruci. Aha, to možeš samo onda jedan imati, ali? Aj. Još bi spasla nas je ovo sad. Hembet još malo pa gotov. Da. Da, da. I ovdje ćemo završiti današnju epizodu. Ako vam se sviđa, like and subscribe and see you later.